I ćao svima ljudi, došli još na moj kanal i danas ćemo gledati još jednu epizodu koja se zove Dream League Soccer. Nisam nešto puno igrao, to nisam ni igrao. Imao sam, malo sam da što se dešava. Uzmao da što se dešava i pogledajte sad ovo. Ako je drugo, sad će kraj. Kraj, taman, odlično, kraj. Da vidite nešto. Neću. Sad vidite ovako. Ja sam malo tu nešto gledao šta klipove i gledajte. Benzema. To je Benzema. Njamo sad da igramo dve utakmice. Ronaldinho, Benzema, no, preks. Vidi kako se stoje. Ajde, što mi baguje. Hoću ja da se krljam. Sad ćemo i Benzema da se krlja. Ne brinem se ništa. Dum. Udo, on mene zeza. Zašto laga? Je, gol! Gol! Guerrero. Da igramo. Sad ću da ih razbušim bukvalno. Koga da kupim? Napišite mi u komentarima koga da kupim. Da kupim ovo, kako se zove, samo usetim, Bale-a ili Neymara. Pišite mi u komentarima. To se još odlučujem. To se još dvoumim. Kog ću da uzmem. Neymar je isto dobar, on igra... Zašto C neće da mi radi? Sad vidite, C, evo ga radi. Sad nešto zabago. Ili što mi bago, evo. Evo vidite. Praki su. Ajde. Sad ja malo uzmem loptu. Šli malo. Ja, Messi. Messi, samo Messi. Tako treba Benzema da je gol. Benzema da je gol. Gledajte, ovo je veće od Benzeme. Ajde, oduzmimo loptu. Kako su već predošli do naše polovine. Šta? Samo na crveni. Žuti, jo. Pravo Gošo. Jer ispucava naprijed. Ajde, dam. Da će da dođe neko. Vjerovatno, ili neće. Evo ga Ronaldinho, sad ću onda da go. Tako, Ronaldinho, treba se mrežu. Ronaldinho prepozna pošto je visok 2 metra. 3:0 vodimo, nema šta. Još minut nadam. Taj da napad. Sad je bude kraj. Ronaldinho je sve na gol. Tam. Sve ih je pobio. Da, jes bre. Jes bre. Idemo. Nećemo ovo lupam. Da, bila je naša lopta na početku. Ja sam dvoumio što su ovo opet njihovo. Benzema je sporo, ja, Benzema. Ja, Benzema. Tam. Šta? Evo ga Messi.
Faul, alo bre, penal, sudija. Svirati ga, sad ne bi svirao. Ju, kako bago je. Messi treše, sve ti potukao. Ajde, to je taj. Ajde, samo tako, to se želi, Ja, baš najbolje. Najbolje bio sam prvi glas. Znači bio sam prvi na prvom glasu. I sad pevam ko prokisla čurka. Ej, tu, sam se naučio. Ne. Nećeš. Nećeš da prođeš. Točno da nećemo da dozvam nijedan ko primi. Ne. Loza. Ajde, ali može prošli. Olo, sad njemu žuti daj. Tako. Pusti, dobre korner. Sada te gledam, sad će ti gol. Kako ću da dam. Sends it forward. Messi off the post. It's going to be a corner. Starlik izbio. Ajmo, još jedan. Gol, Benzema. Ovi drugi. Benzema daj gol. Znaš kad su nije četvoricu napadao, nema šta. A sad će kraj. Sudija svire kraj. Hido. Ajde. I to. Da, kraj. Yes. Tam. Pobeda. 6-0. Ronaldinho. Prvo će biti puno para. To je najvažnije. Još je... Neću trening. Tam. Jo, trening. Yes. Idemo još jednu utakmicu. Guerrero mi umoran. To je to. Što je Manchester. Ture na vas u Miller. Prejaki su malo si jaki. Ali ćemo se izbariti. Imamo Ronaldo ni Messi. Imamo svako. Imamo plus Noer. Kurtić. A stigni tu Kurtiću jedan. Kurtić. Kurtala mu se mama. Kurtiću. What? Jela ne držim broj. Bravo Noer. Zato sam te kupio. Benzema, ajde. Benzema, jaj. Benzema kako gledam. Prodat ću te za 1 dinar. Sad će Benzema da daje golove glavom. Pazite šta sam. Evo ga Benzema. Brzi lik. Ture i daje gol Benzema. Idemo, Benzema daje gol. Pišite mi u komentarima da li hoćete da radim pitanje i odgovori. Offside. Jeste. Pitanje i odgovori sa Stefom. Da radim neki challenge. Radimo beta challenge, na primjer. Na primjer, ako hoćete. O ne tamo! Su glupavi. Kurac su glupavi. Jao, Ronaldo. Radi slabo duelu. Benzema kad ti dođe. Ajde, trči Kurtiću.
Šta? Benzema. What? Navas. Toure. Oh, he steps up to steal the ball. Ne možeš. Challenge. Ne. Ja. Pokušaj da snimam preživljavanje. Nešto Minecraft neće da mi se instalira na fonu. Da snimam, možda snimat ću multiplayer preživljavanje sa drugovima. Možda sutra izbacim, probat ću da sutra izbacim klip sa multiplayer preživljavanja. I Ronaldo. Minut nada. Ja, tek 45. Vidio. Sad ću njegov se. Trči Ronaldinho trči. Nisto je Ronaldinho meri. Kraj, propalo vreme. Half. Ajde, nastavimo da ne gubimo vreme. Benzinac ide. Ide benzinac. Vidio, ajde, co stisni. Šta? Dobro, korner. Može, 2-0 za nas. Benzinac! Ne, ovo je Ronaldo. Ronaldinho. Ronaldinho, brate, 2 metra, već sad nije čuvan. Ronaldinho 2 metra, već sad ono nije... Ne, on neće dati gol. Ajde, stigni ga. To. Ma ne znam te finte ko ja. Mislim da bi sad Ronaldo. Ajde, benzinac. Evo ga Messi. Benzinac. I benzinac daje gol. Kako bi Čale igrao, kako bi Muđa rekao, kad su Muđa i Čale igrali PES, kako bi Čale rekao, benzinac, ajde benzinac, i Dinamo daj gol, i benzinac daje gol. Ajde, cu. Ne da izađe, rekao sam ti, Kavagugija neki tamo. Kvirgović. Joj. Dobre, Noer meni brani. Ne, šta, Noer. Svijevica, piše Noer. Joj, daj, Messi. Šta će Messi? Ugledaj, 2 metra, gdje sam nekako dugo. Šta? A ne tebi, njemu sam rekao. Hoće mi na brzinu loptu. Oj, to nisam. Wow. Hvala, može za loptu. Šta? Ajde, to. Ajde, sad ti kraj. Ne, sviri, sudija. Dobre, pobjeda. Sudic je rešio svoje. Jes, bre. Jes, bre, idemo 4-0. I ništa, to je bilo to što se tiče epizode. Mi se idemo u sljedećoj. Ćao!